I što mi ne pošalju u prokletu izolaciju dole, što moram opet da spavam u štali, stvarno nije Ma fair. znam, ljubav, znam, znam, i meni je to krivo. Moj osmeh jeste moj odbrambeni mehanizam, a večeras nema ni osmeha. Mislim da onako me dobro melju i da me ona muče sve više i više. Ne interesuje me koliko sam jaka napolju kad me urnišu ovde u mozak, me urnišu svi, razumeš, i sa jedne i druge i treće strane. Znači i privatno i ovde što mi se dešava i honorar i štala odvojenost od svega, znači samo sa sobom, znači sa četiri strane me urnišu, kapiraš? Emotivna sam i mnogo stvari ovde dosta lično doživljavam, a imam celu tu priču i sa Filipom. Osećam to kako ona to sve prima i to mi mnogo teško. Znači mnogo teže, ne, mnogo, mnogo mi teže zbog nje nego zbog sebe samog. Što ona samo mene kazne? Svima su skinuli to. Ali ovo se slažem s tobom. Ja prvi prihvatam da je tom tom. I volao bi da su mene kazne isto, da smo zajedno tamo. I da lakše sve to prođe. Majke. Prvo, tu sam zbog honorara. Ja nisam došla ovde ni da se reklamiram, niti da Znam, se digne tezga neka tamo, niti imam hitovi, niti da mi neko daje neke uloge. Boli me ona stvar za promociju novine i da sebi dajem reklamu. Ja sam došla ovde zato što sam plaćena znam, da budem tu. Znam, ja sam zaspo. I ja znam kolike, nema veze. Ja sam zaspo nema i veze. Ne mogu... Jesu kaznili, neka su kaznili. Fali će mi stvarno jako, naviko sam nekako da legnem pored nje da zaspim. Znači, i kad spavam sam, nedostaje mi dok ne dođe pored mene i lakše mi bude da zaspim s njom. Njegova blizina, razgovori s njim i sve ovo što se dešava mi je trenutno najbitnije ovde. Drugo, ono sve drugo što se dešava, psihička tortura. Treće, odvojenost. Znači, moram tu da budem opet da. S onim, sve u glavi, razumeš? Razumeš? Razumeš.